Što se tiče novih povećanja cene struje i gasa, ne očekujemo ih u 2024. I to smo, da kažem, i potvrdili kroz aranžman sa MMF-om, odnosno kroz poslednje naše usaglašavanje i pre svega naše izveštaje i sve ono što su oni uvideli da smo ostvarili kao reforme u energetskom sektoru koje su bile neophodne. Tako da ćemo sad na bazi ovoga što imamo planirati zapravo da se realizuju investicioni projekti i u gasnom sektoru i u energetskom sektoru, odnosno proizvodnje električne energije na bazi, da kažem, tih prihoda koje se očekuje da će ostvariti i Elektroprivreda i Srbijagas u tom smislu. Mislim da je to dobra vest za građane. Ono što mislim da je za građane takođe bitno je da mi pomažemo da oni izmire svoje račune, pre svega kroz olakšice, kroz popuste koje im Elektroprivreda pre svega daje za racionalno korišćenje električne energije. Ti popusti idu i do 40%. Znači da skoro može da se prepolovi račun za struju ove grejne sezone ukoliko se uštedi u odnosu na prošlu ili pretprošlu godinu, o to je koristi manje. Mislim da vremenski uslovi do sada su išli na ruku da građani zaista mogu da troše manje električne energije, što će sigurno onda i uticati na veće popuste, a i na to da plaćaju manje. Takođe, nastavit ćemo da pomožemo najugroženim građanima, svim primaocima socijalne pomoći, ali i našim najstarijim građanima koji imaju najniže penzije, odnosno minimalne penzije, da ćemo nastaviti da dajemo olakšice za izmirenje računa za električnu energiju koje idu i za struju, zapravo i za grejanje, koje mogu da idu i do 50% i do 60%, tako da ćemo se truditi na sve moguće načine da što većem broju građana olakšamo da mogu da izmire svoje račune.